veliko mi je zadovoljstvo što imam 4 zaista fantastične dame učesnice panela. Sa nama je gospođa Nevena Marčeta, predstavnica kancelarije UN Women Srbija, gospođa Ana Petrović, magistar farmacije i vlasnica nutricionističkog studija Ane Petrović, gospođa Sonja Kapetanović, magistar medicinske biohemije, vlasnica i direktorka marketinga Šlarafija i gospođa Jasmina Momčilović-Nikolić, diplomirani arhitekta, terapeut i kozmetiolog, vlasnica brenda Perfect Body Shine. Dobrodošle. Ja znam da su naše preduzetnice zaštitile svoje prava, svoje odnosno inovacije intelektualnom svojinom i drago mi je zbog toga. Videli smo da je Svetski dan intelektualne svojine ove godine bio posvećen ženama. Videli smo statistiku o učešću žena u inovacijama. Pa šta vi mislite, koliko su inovacije važne u poslovanju i da li je važna zaštita inovacije koja se koristi u poslovanju? Evo, možemo da krenemo od Ane. Hvala na predstavljanju. Drago mi je da smo svi zajedno danas na ovom panelu. Pa inovativnost je zaista, kao što ste i rekli sami, jako važna zbog pozicioniranja inače preduzetnika i na tržištu. Jako je bitno da budemo i originalni, i konkurentni, i prepoznatljivi. Tako da koliko će ko biti uspešan u preduzetništvu zavisi od vizije i od misije poslovanja, kao i od sposobnosti lidera da preuzme rizik i odgovornost. Uspeh se na neki način teško prašta i u svetu i kod nas i na tom putu do uspeha postoji niz prepreka koje možemo preskočiti ako smo vredni, marljivo radimo i ako imamo rezultate svog rada. Dugo sam radila u svom nutricionističkom studiju i vremenom sam stvarala dobar proizvod koji je u nekom momentu krenuo da se plagira, ljudi su krenuli da kopiraju to što ja radim i svoju dijetu sam mogla pronaći na Twitteru i na društvenim mrežama. Međutim, i to nije problem da to daje neki efekat, ali kako ćete čoveku koji ima povišenu mokraćnu kiselinu dati dijetu za insulinsku rezistenciju ili sportista da preuzme dijetu od nekog čovjeka koji ima dijabetes i onda tu ima više štete nego koristi. I u tom momentu se probudila želja za inovativnošću i za zaštitom mog izuma i otišla sam uz konsultaciju sa svojim advokatom u zavod, došla sam u Zavod za intelektualnu svojinu i tamo me sačekala jedna jako dobra atmosfera i tada sam dobila preporuku da prvo zaštitim svoj znak, odnosno moj logoznak koji se sastoji od inicijala A i P u obliku jabuke i pomoranđe, koji je zaštićen kao žig. A onda sam podnela i zahtev za patent kako bi dokazala originalnost i delotvornost svog principa ishrane. Skoro 3 godine sam čekala na patent i konačno u julu 2022. godine sam dobila patent za dijetetsku kompoziciju u redukciji povećane telesne mase koja se bazira na cikličnom rotiranju masti, proteina i ugljenih hidrata. I ono što je najbitnije, radi se o prevenciji kroničnih nezaraznih bolesti. Nije cilj samo dostizanje optimalne telesne mase, već i dostizanje optimalnog telesnog i mentalnog zdravlja. Kada sam dobila patent koji je zasnovan naravno na naučnim činjenicama uz empirijsko istraživanje, prosto sam postala konkurentnija na tržištu, sigurnija i dosta smanjilo plagiranje proizvoda i pričom sa drugim preduzetnicima o tome, ljudi su shvatili da je promjena navika, promjena stila života nešto što me razlikuje u odnosu na obične dijete iz časopisa, sa interneta, jer pre svega moramo sačuvati zdravlje, a koliko ćemo imati kilograma na vagi zaista nije prioritet. Tako da
ta forma inovativnosti nas razlikuje i od nelojalne konkurencije. Ja bih to tako Da, hvala vam na odgovoru. Ja znam da je prošle godine, zapravo 2022. kad je vaš patent odobren, 2 žene su dobile patent, tako da ste jedna od njih 3. Bilo bi bolje da je više. Da, bilo bi bolje, radimo na tome. Sonja, šta vi mislite? Ja nisam nosilac patenta, nego je moj suprug. I ja bih ispričala možda jednu drugu, da kažem, stranu važnosti toga da budemo okrenuti ka inovacijama i da zaštitimo svoje patente. Apsolutno se slažem sa Anom. Jedan od razloga jeste da mi prosto želimo da zaštitimo nešto do čega smo došli, ali bih voljela da u ovom svom izlaganju podstaknem ljude koji razmišljaju kroz inovacije da se u to upuste. Niko od njih nije bio naučnik, niko od njih nije bio istraživač, ali jedan momak u jednom dvorištu jedne zanatske radnje postoji inovator. Što smo time postigli? Mi smo postigli, imamo preko 10.000, otprilike oko 30 i nešto hiljada ljudi kojima se kvalitet spavanja, kvalitet života popravio spavajući na jednoj tako običnoj inovaciji. Što hoću da vam kažem? Ne morate da radite ništa spektakularno, samo treba da imate jednu zdravu ideju u koju verujete. Dakle, ne moramo da budemo nadprosečni, treba samo dovoljno da verujemo u sebe. To je prva stvar koju bih htjela da kažem u vezi sa inovacijom. Naravno, ta zaštita koju smo mi uradili sada čini da je šlarafija jedinstvena na tržištu i da tu recepturu možete pronaći samo u našim tržištima. Ali druga stvar koja se tiče pionirstva, ona je mnogo teška. Biti pionir i biti okrenut prema inovacijama i raditi nešto prvi na sebi svojstven način. Prvo prepreku na koju nailazite, i to smo danas čuli u jednom izlaganju i od strane vaše neposredne klijente. Znači, to je ono prvo o što ćete se spoticati. I vi prvo morate da pobedite one koji bi trebali da vam budu prva linija podrške. Kada to savladate, vi onda počinjete da razmišljate u pravcu inovacije. Ja sam prilično sigurna da ovo nije Anina prva i jedina inovacija i prilično sam sigurna da će ona sada razmišljati u kontekstu kako dalje nešto da unapredi. Ja samo tako razmišljam. Ja kada razgovaram sa dobavljačima, kada razmišljam o materijalima, ja samo kažem dajte mi ono što je inovativno. Mi sad recimo imamo jedan proizvod koji ima 3 komponente koje su zaštićene patentom. Jednu u Srbiji, 2 u svetu. Zamislite jedan proizvod koji se sastoji samo od inovacije. I to je prosto postaje vaš način razmišljanja. Kada prvi put probijete taj obruč okoline koja vas opovrga, i posle više njega ne primećuje. To prestaje da bude prepreka za vas. Ako sam možda skrenula sa teme, nemojte mi zameriti. Ne, odlično. Priliku i Da, hvala vam. Baš je bilo interesantno. Drago mi je što radite na inovacijama, a imamo i sa nama jednu damu, Jasminu Nikolić, i ona nam je, da kažem, onako osvežila svojim inovacijama inovacioni sistem u Srbiji. Pa šta vi, Jasmina, mislite i kako vi radite? Zašto ste vi zapravo inovativni u vašem poslu? Baš mi se dopalo. Ona rekla, se čuva. Ja sam krenula, radila sam masaže, tretmane kozmetičke, tretmane tela i nisam bila zadovoljna sa onim što je na tržištu. I onda sam krenula da sama osmišljavam, upravo što ste vi pričali, da samo osmišljavam i prvo šta je bio moj cilj u celom ovom projektu je da to bude patentiran proizvod, da bude srpski proizvod i da bude ručno rađen proizvod. Napravila sam 3 aparata kozmetička
sve je patentirano na njima, to jest zaštićeno, znači od žiga, industrijskog dizajna i patente, 3 patenta koje, ovo sam sve dobila, to čekam, eto da treba da bude uskoro, nadam Malo se. duže se čeka sa patent, ali Pa što da radimo. Mnogo je teško da žena kao žena uđe u ceo taj posao. Ja sam bukvalno sama ušla u taj posao. 3,5 godine sam radila na osmišljavanju i onda sam otišla kod inženjera, videla da li to možemo da realizujemo. Kad je rekao da možemo, tek tad sam moje porodici saopštila. A do 21. decembra, to jest 7 godina sam radila na tome, do 21. decembra prošle godine niko nije znao da ja radim na tom projektu, to jest do moje promocije tih aparata. I pravo ste ovo što ste rekli, da jako teško okolina prihvati nečiji uspeh i jednostavno moje lično mišljenje je da treba generalno o patentima mnogo više da se priča i da se više zna, jer ljudi ne znaju šta su patenti. Ja gledam kad ja pričam, kad kažem nekome patent, ja doktorima kažem da su patenti, oni ne znaju šta je patent. Znači moram da im objasnim šta je patent. I mislim da to malo treba da se uzdigne na više nivo, po mom mišljenju. I da treba se podstaknu ljudi da zaštite svoj brand, to čime se bave. Ja sam, kažem, bukvalno sve zaštitila zato što sam htjela da budem jedinstvena, htjela sam da napravim nešto što ne postoji nigde na svetu i da me niko ne kopira. Upravo što ste vi doživjeli. I uspela sam u tome. I zadovoljna sam sa tim što sam uspela. Smatram da treba da se mnogo, mnogo više ulaže u celu ovu priču, da ljudi nisu informisani upravo to da treba da patentiraju svoje proizvode, jer ako ne zaštitite brand 100% u roku od maksimum godinu dana vi ste iskopirani. Ne samo u Srbiji, u svetu, svugde ste iskopirani. Jako je bitno žig da se patentira. Ja sam to prvo uradila, onda sam dizajn i onda tehnička rešenja kako rade projekti. Mislim da treba da bude, da se mnogo više priča o svemu ovome, kao što mi sada pričamo, i da je upravo ova diskusija jako dobra stvar, da ljudi saznaju o tome, da znaju šta treba da uradi, kako da zaštite sebe, svoj rad, jer to nije mali rad. To samo neko ko je radio na tome zna šta to znači. To je crnački rad, to su stresovi, to je, mislim, ja mogu da kažem, sam 7 godina preplakala, iskreno. A moja porodica, da ne pričam šta je preživjela pored mene. Mislim, pogotovo ja žensko, raditi s muškarcima je pakao. Odmah te onako ne znaš i ostalo. Dok im ti dokažeš da ti znaš i da to možeš, to traje. Da, interesantno. Da. Znam da ste zaštitili, ali jeste zapravo ono što sam ja rekla. Patent je samo reč koja većinu ljudi ostavlja ravnodušnim. Treba da pretvorimo to u nešto što je opipljivo, nešto što svi znamo, da prepoznamo vrednost te stvari. Tako da je to zapravo suština i ove današnje konferencije, umrežavanje i prepoznavanje značaja intelektualne svojine, a da čujemo i od Nevene šta ona misli i kako je UN Women podržao žene u nauci i preduzetništvu i šta mislite na koji način bi sistemski trebalo podržati žene u nauci i preduzetništvu. Hvala puno, Aleksandra. Evo, sam na početku da se zahvalim na ovoj prilici. Ovo je negde, da kažem, prva saradnja UN Women sa zavodom, tako da eto, baš mi je zadovoljstvo što sam ovde i zaista sam čula divna predavanja i eto, nadam se da ćemo nastaviti da radimo u ovoj oblasti. Pa je ovako, mi smo, da kažem, međunarodna organizacija koja se bavi ženskim pravima, rodnom ravnopravnošću, tako da negde mi nemamo patente, to je negde nešto što je, ali negde kroz naš rad mi u stvari se trudimo da žene budu, da kažemo, u jednakoj meri zastupljene kao i muškarci, jer
svesni smo, videli smo i danas različite statistike i kada govorimo o patentima, o zaštiti intelektualne svojine, ponovo je tu mnogo manje zastupljeno žena u odnosu na muškarce. Sad, negde mi smo se dosta bavili podrškom ekonomskom osnaživanju žena, ženskom preduzetništvu i to je negde oblast o kojoj mogu da pričam. Ono samo što bih rekla možda kao neki utisak, to je danas smo dosta pričali o važnošću inovacija i koliko one menjaju naš svet i svesni smo i ove 3 priče u stvari i svedoče svemu tome, ali nekako ne smemo da zaboravimo da uvek se zapitamo i da li sve te inovacije, ove nove promene koje dolaze, upravo imaju isti uticaj i na žene i na muškarce, jer upravo indeks rodne ravnopravnosti koji je spomenut danas više puta, kada je rađen sad trenutno aktuelni, on je imao poseban segment koji se bavio digitalizacijom, odnosno digitalnim veštinama i pokazalo se da su u Srbiji žene mnogo manje koriste kompjuter, imaju pristup računaru od muškaraca i da smo negde mi mnogo manje, da kažemo taj napredniji nivo digitalnih veština, da žene imaju mnogo manje, znači 34% žena naspram 42% muškaraca u Srbiji i da tu ponovo kaskamo odnosno na nivo evropski. Tako da negde mislim da je u svim ovim diskusijama koje će se voditi i današnje koje će se voditi u budućnosti posebno važno negde staviti akcenat na to koliko će te sve nove inovacije i tehnološke promene uticati na žene. Znači da li će onda žene koje su još uvek tradicionalno zastupljene u tim nekim tradicionalnim oblastima, da li će one ostajati bez posla, kako da im pomognemo, kako da im pružimo podršku da se one nekako preorijentišu na oblasti, na buduća zanimanja koja će biti sve više, kojih će sve više biti. Tako da negde mislim da je to posebno važno i mi se negde, s obzirom na to da smo kao međunarodna organizacija zastupljeni, negde naši su partneri i vladine i nevladine organizacije, tako da se negde kroz naš rad trudimo da sve to nekako stavljamo u fokus, pa uključujući i za oblast inovacije. Znači, mi smo radili prošle godine jednu studiju koja se bavila baš ženskim preduzetništvom. Zove se Žensko preduzetništvo 10 godina kasnije. Imaćemo baš i 5. juna prezentaciju. To smo radili u saradnji s Ministarstvom privrede, s podršku Sekomsa i doktorka Sanja Popović-Pantić je takođe bila uključena u izradu ove studije i negde su podaci pokazali da današnje preduzetnice da i dalje, da kažem, one predstavljaju 1/3 od svih preduzetnika na tržištu u Srbiji, ali da one i dalje se suočavaju sa sličnim problemima, znači uprkos različitim naprecima, znači pristup izvorima finansiranja. I dalje su one, iako se pokazuje tendencija ulaska u da kažemo ta neka novija zanimanja, IT, građevinarstvo, saobraćaj, i dalje su one pretežno u tradicionalnim zanimanjima i dalje, mi, da kažemo, i dalje kao preduzetnici, kao društvo ne inoviramo, znači iako na današnjem skupu pričamo samo o tome, ali kad se gleda u proseku, u globalu za sve i dalje zaostajemo, znači ne inoviramo dovoljno, ne ispunjavamo puno standarda za izlazak na različita evropska tržišta, negde je sve to uvezano sa ovom današnjom temom i negde smatramo da to su neke, da kažemo, oblasti gde treba dalje raditi i sa donosiocama odluka i sa donatorima kako bi se usmerila podrška u tim pravcima. Znači, mi smo negde kroz tu studiju, koju ja ću, da kažem, preko Aleksandre biti slobodna da možda podelimo svima, jer je zaista veoma korisna. Mi smo negde identifikovali da se podrška, s jedne strane treba da bude, da kažemo, negde da se stvori dobar okvir u smislu ne samo da postoje dobre strategije, već da se te strategije prate, da postoje dobre mere. Pričali smo danas, pomenjali su se Fond za nauku, Inovacioni fond, Ministarstvo privrede ima neke svoje konkurse, ali sve to, da kažem, je i dalje nedovoljno.
negde nije prepoznata uloga žena. Vidimo da, čuli smo da na konkursima za Fonda za inovacijnu delatnost uglavnom su, da kažemo, ženske firme nisu te koje i ne konkurišu puno i ne dobijaju projekte, a s druge strane imamo neke, da kažemo, rupe, odnosno podršku za start-upove koja treba da bude mnogo veća, koja treba da kombinuje mentorstvo i finansijsku podršku. Takođe, veoma važno je da se i ženske firme, ali i stručna zajednica mnogo više uključi u diskusiju. Znači, danas smo čuli isto od profesorke Podunavac probleme s kojima se suočavaju naučnice. Znači, ko je to prosto, da li to neko uopšte uzima u obzir? Naša studija je takođe pokazala da imamo mnogo manje mladih preduzetnica i da je jedan od razloga upravo to usklađivanje porodičnog i profesionalnog života. Znači, prosto žene se odlučuju kasnije da ulaze dok se neke stvari ne reše, jer ne postoje adekvatne usluge u zajednici koje će da omoguće upravo njima da se posvete. Čuli smo danas koliko je u stvari to zahtevan posao. Jer sve ovo o čemu danas pričamo, ovo su ujedno i preduzetnice, znači nisu žene koje imaju svoje patente, ali i preduzetnice. Tako da negde je, da kažem, pored tog okvira svakako nedostaje i sistemske podrške i tu pričamo i o finansijskim sredstvima, ali svakako i da kažemo o nekim različitim mrežama. Imamo neka udruženja, ali treba pružiti dodatnu podršku tim udruženjima, osnivati neke nove, da li su to inkubatori, ženski hubovi, takođe uvođenje različitih programa sertifikacije i na kraju krajeva možda da kažemo kroz sisteme obrazovanja, formalnog, neformalnog, nekako više promovisati preduzetništvo i nauku kao da kažemo buduća zanimanja koja su mnogo perspektivna. Mi kao Agencija Ujedinjenih nacija radimo stvarno da kažemo, na više polja. Radimo, kao što sam rekla, sa institucijama, gde čuli smo danas ovo rodno odgovorno budžetiranje, uvođenje rodne perspektive. Znači, negde mi se trudimo da pružimo podršku kada se priprema neka strategija, da se prosto radi rodna analiza, da se uradi test rodne ravnopravnosti. Nismo naravno zastupljeni u svim sektorima, ali negde trudimo se da pomognemo tamo gde postoji volja i želja. Takođe, posebno, da kažemo, neka stvar koja je meni lično posebno interesantna, to su programi ekonomskog osnaživanja, gde mi radimo naročito sa ženama iz ugroženih kategorija, da li su to seoske žene, žene s invaliditetom, romkinje, žene žrtve nasilja, gde u saradnji sa različitim ženskim organizacijama mi u stvari pružamo podršku. To su ponovo razvoj preduzetničkih veština, usvajanje nekih novih digitalnih veština. Radili smo, na primjer, sa ženama iz Banata na usvajanju digitalnih veština. Sve su prolazile kroz neke osnovne IT kurseve, jer imamo prosto i žene koje ne znaju ni da otvore mailove, da prime, da pošalju. Tako da negde prosto trudimo se da osnažimo one kojima je podrška potrebna, ali takođe radimo i dosta radimo i sa ženama koje su ili započele tek svoje biznise ili prosto još uvek nisu se dovoljno osnažile i nemaju dovoljno, kako da kažemo, treba im prosto dodatna podrška da bi to uradile. Tako da, pored tih nekih obuka, prekvalifikacije, treninga, u saradnji s organizacijama dodeljujemo i opremu koja je potrebna ako govorimo o tradicionalnim biznisima. Mi smo takođe baš prošle godine pokrenuli jedan program koji se zove Pobedi stereotipe, gde smo u stvari želeli da nekako skrenemo pažnju na ove određene stereotipe koji su posebno prisutni i koji ponovo mogu da budu značajni faktori za, da kažemo, koji utiču negativno na učešće žena, uključujući na ulazak u preduzetničke vode, ekonomsko osnaživanje, poput odricanja od nasleđivanja, poput, da kažemo, te biranja zanimanja koja su po tradicionalnim ulogama i baš smo sa Udruženjem poslovnih žena prošle godine realizovali projekat
koji je promovisao da kažemo učešće žena, odnosno promovisao im je zanimanje u oblasti IT i građevinarstva, da prosto one shvate i vide koliko su te oblasti perspektivne i koliko one mogu, da kažemo, da vide svoju ulogu u tim oblastima. Tako da negde ne bih da previše dužim, ali prosto smatram da je ova oblast, kad kažemo inovacije, preduzetništvo, nauka, dovoljno široka i dosta široka da svi negde možemo da nađemo svoje mesto, tako da eto, mi smo negde pronašli svoje mesto ovde. Radit ćemo i dosta na promociji ženskog preduzetništva. Prošle godine smo pokrenuli naš program, odnosno naša regionalna kancelarija koji se zove Expo ženskog preduzetništva. Planiramo i ove godine da nastavimo sa njim. On u stvari podrazumeva set različitih događaja, počevo događaja u Srbiji, poput različitih samita, susreta preduzetnica, B2B sastanaka, različitih edukacija do velikog virtualnog sajma ženskog preduzetništva koji će biti online, ali obuhvata 12 zemalja Evrope i Centralne Azije, do mentorske podrške i pitchinga za investitore za određene preduzetnice i prosto htela bih da najavim da će to biti i ove godine, najverovatnije će krenuti program negde jul, tako da prosto ko bude zainteresovan da može nakon ovoga da se upozna sa detaljima svega toga. Hvala. Hvala Nevena, da, jeste i moje mišljenje negde da nedostaje to umrežavanje. Zapravo i institucionalno i individualno, tako da trudit ćemo se svi zajedno da radimo na tome. A mislim da smo ipak, da kažem, napredovali jer je Evropski zavod za patente u svojoj publikaciji rekao da je krajem 70. godina prošlog veka učešće žena u inovacijama bilo samo 2%. Sada smo nešto ispod 20%. I videli smo da smo svi, koji smo održali danas prezentacije i predavanja, istakli primere uspešnih žena. Ja mislim da su ove 3 dame koje su sa nama sada na panelu jako uspešne. Pa da li mislite da je važno da se istaknu primeri uspešnih žena u svom poslu i da li će to motivisati i druge žene da se odvaže, da krenu, da kažem, hrabro u koštac da se bore sa problemima koje donose preduzetništvo na osnovu priča i situacija koje su već proživele neke žene. Evo, možemo ponovo Dane. Da. Evo, samo možeš... Da, možu... Nadam se da se čujem. Ja bih rekla da je individualno, nekim ženama je zaista neophodno da dobiju motivaciju, da dobiju podršku kako bi mogle da se usavršavaju, da rade na sebi, da dobiju uopšte motivaciju da pokrenu neki svoj biznis, dok opet neke druge žene smatraju da su im potrebna materijalna sredstva da bi pokrenule svoj biznis. Ja bih rekla da je pre svega, o čemu smo pričali svi zajedno, neophodna dobra ideja koju ćemo implementirati i od koje ćemo stvoriti taj naš izum, odnosno uslugu ili već šta ko želi da zaštiti. Što se tiče motivacije, sve zavisi šta za koga predstavlja uspeh, jer neka žena neće pronaći vreme da se usavršava, da radi na sebi, što je jako bitno da bismo bili inovativni. Moramo imati različite znanja, različite veštine i da bismo bili dobri preduzetnici, konstantno se moramo usavršavati. Bilo da radimo na našem novom izumu, na kom zaista radim, kao što ste malo pre pretpostavili, ali naravno ne bih pričala o tome dok ne dođem do toga. Tako da sam ja konkretno zaista mnogo motivisana i zaista ovaj rezultat dobijanje patenta mi je dalo vetar u leđa da nastavim u tom smeru.
kao i preko 300.000 zadovoljnih pacijenata sa dobrim rezultatima, jer sve što radimo, radimo na osnovu kompletne krvne slike, biohemije, anamneze, tipa telesne građe i zaista rezultate koje dobijemo možemo vrlo jednostavno da uporedimo sa onim prethodnim od kojih smo krenuli, tako da kada vi imate rezultate koji su vidljivi, imate zadovoljne korisnike, nije vam teško da budete inovativni, ali kada imate neku ženu koja nema dovoljno samopouzdanja, koja nema dobro iskustvo, koja nema prirodno urođene te veštine preduzetništva ili nije odrasla u porodici gde je imao neko da je nauči tome, jako je teško da bude motivisana, a opet smatram da je jako podsticajna sredina ako imate prijatelja koji će vas podržati, ako imate neku drugu ženu preduzetnicu gde može da se oformi tim ljudi koji će u startu započeti biznis od više preduzetnica. Takođe je jako bitno ono što smo danas slušali ovde, da žene mogu da ostanu u nauci iako su na porodiljskom odsustvu, da im se da šansa, mogućnost da svi zajedno dođemo do tog rešenja kako ta žena da i dalje ima u svakom smislu i taj rad da bude njen, da ga sutra neko ne preuzme, a da opet ima i materijalna sredstva od svega toga što radi i doprinosi, da kažem, od te nauke i od tog svog inovativnog rada, kako bi ona dalje bila motivisana da ide dalje. Jer zaista se mnogo razlikuje žensko preduzetništvo od muškog preduzetništva i jako je izazovno ženi da bude i majka i preduzetnica. Hvala vam, slažem se potpuno, a evo ja bih da istaknem i jedan lep primer na našoj konferenciji. Gospođa Vanja Stijaković je na porodiljskom odsustvu i odazvala se pozivu da prisustvuje i da vodi konferenciju, tako da joj se ovom prilikom zahvaljujem. A šta vi, Sonja, mislite? Mi smo pričali o tome šta je to uspeh i kako se to definiše. Pa evo da podelimo to i sa našim učesnicima. Pa evo ja bih prvo volala da se svi prvo zapitamo imamo li mi neku svoju definiciju uspeha i imamo li neku merljivost, znači neku jedinicu kojom bismo prvo mogli da merimo uspeh, a onda da ga poredimo. Jer ako nemamo jednu jedinstvenu merljivu jedinicu uspeha, onda ne možemo ni da se poredimo. A rizična zona u ovom vašem pitanju, da li treba da pričamo o uspešnim ženama, je upravo ta refleksna potreba da se poredim. I ja sam uvek bila za to, još od kad sam bila dete, da uspeh nije nešto što treba da krijemo, čega treba da se stidimo, gdje treba da razvijamo skromnost, a to nije skromnost. Uspeh jeste nešto o čemu treba da razgovaramo, ali moramo da izbegnemo taj moment kompetitivnog, taj moment da možda neću da pobedim nekoga, ali bih hteo da budem kao neko drugi u ciljevima i željama koje možda nisu moje. I to je rizik pričanja o uspešnim ženama. Ajde prvo da pitamo šta je uspeh. Za mene je uspeh da uspeš u onome što si zamislio da ostvariš. I to je toliko jednostavno. Znači, uspeh nije u tome da ja uspem da budem bolja od svojih sagovornica, da budem na više polja uspešnija od tamo nekoga koga sam stavila da bude neko sa kim ću da se poredim. Uspeh je dovoljno da vi uspete da prevaziđete sve prepreke koje vam stavlja okruženje i nametnuta uverenja. Kad mi pobedimo naše uverenja da nešto ne možemo, kad pobedimo ovaj prvi obruč o kome pričamo, a mi smo već uspeli. I to koliko ćemo da šutnemo daleko loptu, pa ako ćemo kad dotrčimo do te lopte da nastavimo da šutiramo dalje, to je moja mera uspeha. Tako da govoriti o uspešnim ženama
može da bude inspirativno jednako koliko može da bude frustrirajuće. Ja lično mislim, a vi ne morate da delite sa mnom taj stav, ja ne verujem u jednobraznost, ne verujem u ostvarivost samo na jednom polju, ne verujem uspeh koji daje veliku žrtvu, jer šta je žrtva? Žrtva je kada trampimo veću vrednost za manju korist, je li tako? Tako da tu treba naći neku meru kako podstaći ljude da budu uspešni u stvarima koje su njihova mera uspeha. Ako biste pitali moju okolinu šta su oni mislili o tome da ja dam otkaz u zdravstvu, u državnoj službi i da uđem u preduzetništvo, pa od 100 ljudi 90 je mislilo da sam luda. I nije me podržalo u tome. A ja sam na kraju uspela da budem uspešna u nečemu za što se nisam školovala, za što nisam imala prethodno znanje i da uživam u tom procesu stvaranja nekih novih vrednosti za sebe i svoju okolinu. Tako da, ajmo prvo da raščistimo svi sa sobom šta znači biti uspešan i da li nekoj ženi iz nekog nerazvijenog područja treba da namećemo uspeh super žena. Pa to za nju možda bude samo frustracija. Neka ona izađe iz okvira svoje okoline, svojih uverenja, onoga što je nametnuto vaspitanjem, nek pobedi to. Pa ona je uspela više nego neko ko je u startu imao onoliko mogućnosti. Onaj koji je došao u jednom džemperu da se školuje u Beograd, završio fakultet, napravio nešto veliko, pa on je daleko više uspeo nego onaj koji je rođen u porodici u kojem mu u startu pruženo sve. Tako da kada raščistimo sa time da ne postoji jedinstvena mera, neki etalon uspeha, možda ćemo svi biti sigurniji u tome da malim koracima ostvarimo neke svoje lične uspehe. Hvala vam. Da. Kad smo pripremali ovaj panel, da, razgovarali smo, hvala vam što ste podelili sa učesnicima konferencije vaše stavove. Ja mislim da su jako inspirativni, a sada vidimo šta Jasmina misli. Da li primjeri uspešnih žena mogu da budu frustrirajući, da li mogu da budu motivišući, šta vi mislite? Slažem se za što je rekla, za koliko treba motivisati žene i kolike su njihove mogućnosti uopšte da dostignu nešto više koje nisu baš adekvatno školovane ili već koliko bi se snašla uopšte u svemu tome ako im se pruži, jer to može mnogo gore da utiče na njihovu psihu posle ako ne uspeju u tome nego što bi ih uzdiglo. Ali generalno, mislim sad uopšteno, mislim da su žene mnogo počele da rade na sebi, da se edukuju, da nekako počele su da se uzdižu mnogo više. Mislim da su mnogo zanemarile sebe ranije, a sada baš se trude. Ja gledam u mom okruženju, baš dosta žena, dosta imam kontakta sa ženama, mnogo su se promenile u zadnjih 5 godina, to je baš ogromna promena. Ogromna, vidna promena. I mislim da uspešne žene ipak trebaju da pričaju o svom uspehu, upravo što je rekla, jer to može i da bude dobra motivacija ženama koje nisu uspešne da dostignu taj neki nivo uspeha. Isto tako treba da imaju i podršku i finansijsku, upravo što je pričala. Mislim, u svakom vidu podršku. Treba da imaju i podršku okoline, koja je jako teško se dobije generalno. Ali u svakom slučaju mislim da su žene mnogo ugrožene od muškaraca, jer oni njih i dalje ih onako spuštaju. To je upravo što je Gloria pokrenula, da je svima potrebna podrška. I onim ženama na početku svoje karijere, već dostigle, zapravo svima nam je potrebna podrška. Mnogo je bitno da se jednostavno
sad ne znam na koji način bi to moglo da se izvede, ali da ipak se žene malo više javno uzdignu. Mislim da nisu dovoljno javno uzdignute. Da se ne priča dovoljno o tome svemu. Da, pa evo kroz ovakve... Jer čim krenete u neki, evo ja sam baš imala loše iskustvo kroz posao, čim krenete u komunikaciju sa muškarcima, žena ste, a radite ozbiljan projekat, preozbiljan, odmah vas, on meni da objasni kako ja to treba da uradim. Mislim, ali bukvalno da mi objasni. Znači, ja sam patentirala, ne znam, kućište, da mi objasni da to ne treba tako bude, da to ja treba da napravim ovako, onako, da ne treba bude ručni rad, da ne treba, pa mislim, ja radim ono što sam patentirala. Znači, to treba da se napravi, a ne da se napravi to što ti želiš. Što onda učiš šta? Da, to je. Da, Jednu repliku svaku iz svog... iz svog iskustva. Da, Dobro, strašno. moje iskustvo jeste drugačije, ali to ne znači da postoji pravo i pogrešno iskustvo, odmah da se razumemo. Slažem se da treba govoriti o našim potencijalima kao žena. Međutim, plašim se da smo i tu izgubili meru. Mislim da smo izgubili meru, da smo počeli previše da glorifikujemo ono što je, da kažem, jedan imanentni deo ženske biologije. Mi sada imamo krilatice poput, dozvolite da kažem neformalnim jezikom, žena, majka, kraljica, ti si žena najjača, to su sada već postale neke izlizane fraze kojima se na jedan neargumentovani način daje na važnosti ženi. To što je neko supruga, što je majka i što je istovremeno zaposlena žena ne treba da bude predmet nikakvog divljenja. Mislim, nemojte da me shvatite pogrešno, ali to su toliko normalne i prirodne stvari. Dajte da istaknemo ono u čemu zaista jeste ženska snaga, a ona nije samo u tome što ona pobogu odvede dete u vrtić, skuva ručak i ode na posao. Nije to nešto što treba, čemu treba da se divi. Ja mogu ja da vas pitam, Slažem se. posle ove replike da vas pitam šta mislite, koje osobine je potrebno da ima žena i koji su najveći izazovi za žene u poslovnom okruženju? Ajde, sad ste pomenuli privatni život, što je balans između privatnog i poslovnog života. Pa evo, i ovo je, Aleksandra, nešto o čemu se vrlo često priča, balans između privatnog, ja ću morati da dam opširniji odgovor, izvinite, molim se. Balans između privatnog i poslovnog života. I to je nešto što je ušlo u tu famu oko uspešnih žena. Kako pomiruješ ulogu majke, ulogu supruge, ulogu zaposlene žene, ulogu, ne znam, prijatelja. Prvo, ako pođete od toga šta je uloga. Uloga je nešto što je nešto fiktivno kreirano, je li tako? Uloga nije nešto što ste vi. Uloga je nešto što ste preuzeli po nekom kreiranom obrascu. Ako ja imam ulogu majke i ulogu preduzetnice i ulogu supruge, gde je tu moja celovitost? Ja sam majka i sada. Ja i sada, evo, moram da kažem da sam u nekoliko navrata pomislila o svojoj deci. Ja sam supruga i sada. Ja sam preduzetnica i kada kuvam ručak i kada pitam decu kako je bilo u školi. Bojim se da nas je to rascepljenje naše ličnosti na različite uloge zapravo potpuno dezorijentisalo. Tako da, ako pričamo o balansu, ja sam onda ako pričamo o balansu, ja sam u disbalansu. Ako pričamo o tome da sam sada u jednoj roli, a onda u drugoj, ja nisam celovita ličnost. Ali da se vratimo na vaše konkretno pitanje, koje to osobine treba da ima jedna žena da bi bila uspešna? Ja bih možda rekla samo odlučnost i upornost. Odlučnost i upornost da odlučite da možda ne budete majka i supruga i da ste sasvim okej sa tim. Upornost da rodite više od 1, 2, 3, 4 dece. Odlučnost da kažete, ok, ja ovo više neću da radim, hoću da radim nešto drugo i za to mi je potrebna upornost.
Ne treba vam natprosečni intelekt. Ne treba vam da čekate podršku okoline. Ne treba vam da vas neko tapša po ramenu i kaže, jo, ti si super, ja se tebi divim. Ne treba vam divljenje okoline. Treba vam odlučnost i upornost. I apsolutno ništa više od toga. Sve ostalo, znanje, obrazovanje, finansijska sredstva, vi ćete kroz tu odlučnost i kroz tu upornost da ostvarite. Tako da tu, eto, mislim da treba da budemo oprezni sa time šta je stvarna vrednost žene. I da li se ona ogleda u tome da ste danas skuvali ručak. Pa danas u urbanim sredinama čak ne morate ni da ga skuvate, neko na biciklu će vam ga doneti. Čak ne morate ni to. Danas čak ne morate ni mnoge elementarne veštine i znanja koje se uče u osnovnoj školi da imate da biste mogli da budete uspešni. Mislim da su odlučnost i upornost ipak najvažnije osobine. Da. Ja mislim da kažem, mislim, pričamo sad o primjerima uspešnih žena, ali nekako samo bih htjela da istaknem na, mislim, ponovo, kad se vratimo na statistiku, vidimo da je 1/3, da kažemo, preduzetnica. Znači, ponovo se bavimo, ponovo su to žene koje su odlučile, koje se bore. Nekako mislim da je važno da se možda i razmišlja malo šire, da prosto postane deo našeg sistema obrazovanja, preduzetništvo, da se to nekako integriše u sisteme, znači da se deca uče da kažemo, možda i u osnovnoj školi, već nekako i kroz neke igre, da prosto nekako to postane sastavni deo našeg razmišljanja, a ne da to bude sad neki poduhvat koji ja moram da se posebno spremim, da vidim da šta, da kako. Tako da nekako mislim da treba, mislim da ne treba ono baš da pričamo uspešne žene. Svako od nas je uspešan na neki način, ali da nekako i to okruženje koje je jako važno treba da nam da sve te mogućnosti. Znači da li je to naravno sistem formalnog obrazovanja, ali i neformalno, što da ne. Što da ne neki neformalni programi posebno za žene. Znači naše istraživanje je pokazalo značaj kad bi postao tako neki sertifikacioni program za same preduzetnice, što da ne, da država tako nešto podrži, da nekako i same žene da prosto da im bude lakše da se odluče da uđu u tako neku, da kažemo, poduhvat. Mi kad radimo, primjera radi sa seoskim ženama, uvijek je jedna tu koja vuče sve njih. Znači nije to grupa sad nego jedna vuče, a onda su ostale sve tu, naravno, kada su s njom, one su sigurne i one su sve, imamo primjer udruženja Sačuvajmo selo Priboj, gde su sve one prošle obuke za javni nastup, one se sad javljaju, govore, mislim, neke čak bolje i od mene i hoću da kažem prosto, ali imaju uvek tu jednu koja vuče. Nekako mislim da prosto u našem društvu nekako mora malo i sistemski da se razmišlja, da nešto prosto promeni kako bi što više nas želelo da uđe u taj, da ne razmišljamo da je to poduhvat, nego da je prosto to, eto, samo smo se odlučile za to i krenule u tom pravcu. Da, jeste, hvala vam, da, vrlo inspirativno, da vidimo šta Ana misli. Koje osobine je potrebno da ima žena da bi bila uspešna u svom poslu i šta su najveći izazovi uopšte za ženu? Mislim da je neophodno da žena ima hrabrost, istrajnost, intuitivnost, a takođe smatram da mnoge preduzetnice postaju preduzetnice iz nužde, baš iz nužde, ne zato što im je to volja i zato što mogu, zato što imaju, već idu u nepoznato kako bi pružile egzistenciju svojoj deci i porodici, posebno žene koje ne žive u brakovima, koje su samostalne, koja mora sama da čuva svoje dete, sama da ga odvede u vrtić, koja mora da radi 20 sati na dan, da bi zaista pružila tu egzistenciju. Pričam o sebi od početka kad sam počela da radim, znači bukvalno 20 sati na dan i mnogo bi mi značilo da sam imala podršku i nekoga ko će da mi sačuva dete. Ja sam svoje dete u 10 do 5 vozila u vrtić umotano u ćebe, ostavljala ga i dolazila po to svoje dete u 17 sati popodne pred zatvaranje vrtića, tako da bi mi mnogo značilo da nisam morala da budem u isto vreme i majka i preduzetnica i domaćica. Nisam imala finansijske mogućnosti da skuvam ručak, već sam vikendom kuvala za 3 dana ručak unapred, kako bih ja to danas nazvala serijsko kuvanje. Tako da smatram da je
da pristup mora biti individualan. Ne možemo pričati uopšteno za sve žene, jer je svaka prošla kroz nešto, posebno te neke žene, jer se bojim, inače sam članica prvog kluba žena, borim se i za rodnu ravnopravnost. Mnoge žene su prošle različite tragedije, nasilje u porodici i tako dalje, i mogu one da imaju odlučnost koliko god hoće, ali prosto ih druge stvari sputavaju u tome. Tako da žena mora da očvrsne, mora da ima i sistemsku podršku. Jer vi kada pozovete policiju, oni kažu, aha, on je tu ispred vrata, pa uzmite, sipajte vrelu vodu i prospite po njemu. Znači, nema sistema, negde nešto je zakazalo, kao što je zakazalo i prethodne nedelje. Isto u sistemu. Mislim, jako je široka tema i opet kažem, kada vi imate zdravu porodicu i kada vi možete da radite 8 sati na dan, vi možete da budete i majka i domaćica i sestra i tako dalje, ali ako pričamo o nuždi iz koje većina žena kreće u preduzetništvo, teško je, kompleksno je i mnogo je bitno da žena bude hrabra, da savlada sve prepreke i da nastavi i dalje kada je teško. Bitno je da ima viziju, da ima cilj i onda kada dođemo već do tog prvog cilja, onda već kreće i ta materijalna satisfakcija, zadovoljstvo, stvorena egzistencija i onda je ženi mnogo lakše da nastavi krupnijim koracima dalje. Onda je već može i da poruči hranu i da se snađe i da nađe pomoć i da plati ljude. Ja uvek kažem, bitno je ko, a ne kako. Uvek možemo naći osobe, koje su to osobe koje će nam pomoći da budemo bolji, uspešniji, a ne da sad tražimo izgovore kako, da nam uvek budu drugi krivi za naš neuspeh. Znači, verujem da iz najteže situacije, kao što Sonja malo pre rekla, uspeh je i nekom ko je došao samo sa džemperom u Beograd, on je više uspeo nego neko ko je imao svu materijalnu podršku, nije završio nikakav fakultet niti bilo šta. Tako da stvarno bih pristupila individualno svakoj ženi, svakom čoveku, svakoj osobi. Ne bih mogla tako da kažem u globalno za sve. Ne mislim da je podjednako. Da, pa hvala. Da, individualni pristup. Ja znam da vi u Jelovnici su individualni, tako da... Samo ćeš reći, što se tiče materijalnih sredstava, vi ste rekli da je ženama potrebna ta materijalna podrška. Opet zavisno od toga šta žele šta je njihova ideja, šta žele da predstave. Ja sam morala da krenem u biznis, moje pitanje glavno je bilo kako da napravim biznis, a da ne uložim ni jedan jedini dinar. Jer bukvalno nemam 1000 dinara. Kako da napravim uspešan biznis bez novca? Tako da verujte mi, samo dobra ideja, vredan rad daje rezultat. A onda dolazi sve ovo što je jako bitno i o čemu treba da se priča, a to je ta inovacija, da se žene na taj način izdvoje i pokažu da mogu. Postoji ta, ja se slažem da nismo svi isti i da ne možemo sve da stavimo u koš muško-žensko. Postoje muškarci koji imaju određene osobine, jedne, druge, treće, žene isto tako. Ja ću vam ispričati jedno svoje iskustvo iz posla. Kada sam pre 2019. godine htela da sklopim ugovor s jednom američkom firmom koja je napravila jednu inovaciju na svetskom nivou i da to inkorporiramo u naše proizvode. I da bih to sprovela, a da me to ne košta baš mnogo, koliko bi me koštao posao sa Amerikancima, ja sam odlučila da sprovedem 2 kliničke studije na dušecima. I mi smo, mislim, jedini proizvođač dušeka koji je organizovao, finansirao delom Fond za inovacionu delatnost, ali većim delom mi, znači sproveo, finansirao i organizovao 2 kliničke studije, znači mislim smo jedini proizvođač dušeka na svetu koji to uradio. Jedna studija je bila rađena na ispitanicima, znači na ljudima, a jedna na eksperimentalnim životinjama. I mi smo objavili rezultate tih kliničkih studija i ja sam u saradnji sa tom američkom kompanijom otišla na pregovore da ja budem njihov zastupnik ovde, odnosno ne da budem njihov zastupnik, nego da tu inovaciju inkorporiramo u naš materijal.
Sve je prošlo super, do poslednje rečenice kada mi je CEO te kompanije nije rekao, a koliko ti komada možeš da prodaš u Srbiji? I ja sam rekla koliko treba da prodam, on kaže pa minimum 10.000. Dakle, znate šta, mi ne možemo da prodamo 10.000 jedinica naših proizvoda, a kamoli toga koje bi i sada, mislim, ima da kažem prilično visoku cenu. I on kaže, sve je to super, super je što si napravila i klinički studij, mi smo to objavili, mi smo zahvaljujući tome dobili potvrdu FDA-a, znači mi u Srbiji smo pomogli kompaniji u Americi tvojim rezultatima da ostvari neki cilj, ali on ima board i ispod 10.000 obećanih komada, jednostavno nema finansijski interes da mi da licencu. Ništa, odem ja u Beograd, sagnem glavu, kažem ti si htela iz Srbije s tom malom firmicom nešto da nastupaš, šta si ti zamislila? Posle 6 meseci krene korona, ja gledam, staju fabrike sve u svetu, svi njegovi kupci, tehničke garderobe, opreme za konje, za spavanje, znači svi zatvaraju fabrike. Ja mu napišem mail, set, jel može sad? Može. Dobijem licencni ugovor o kom nisam mogla ni da razmišljam. I evo mi sad imamo tu Sport and Recovery liniju sa tom Salient tehnologijom. Ne prodajemo 10.000 komada, ne prodajemo ni 100 komada godišnje, odmah pošteno da vam kažem, ali super sarađujem. Šta hoću da kažem? Taj stepen mog razočarenja kada sam se ja vraćala iz Belgije posle tog sastanka s tim Amerikancem, to je bilo onako, to je bilo i na ličnom i na profesionalnom nivou jedno potpuno urušavanje. Ali došla prilika. I ja opet, ajde probam, pa ništa me ne košta. To je poenta. Ajde probajte. Šta je najgore što može da se desi? Da vam neko kaže ne možeš da prodaš 10.000 komada, doviđenja. A vi probajte ponovo. Pa možda se nešto i desi. Jer i okolnosti koje su oko nas vrlo često, hoću da se složim Ana sa tobom, da nije uvek sve do nas. Nekad je i do okolnosti, do prilika. Čekajte novu priliku. Nije ništa zapečaćeno, nije ništa presuđeno. Možda se stvori nova prilika i eto dobijete licencu. Da, samo Da, bravo, to je strpljivost i upornost. Dakle, došli smo tu su možda žene malo više u prednosti, jeste nego muškarci. Da, muškarci više impulsivno deluju, onako što se kaže en general kada govorimo. Šta vi, Jasmina, mislite koje osobine? Istrajnost i jako je bitna ideja, upravo što ste vi rekli, kad imate dobru ideju i kad imate cilj šta hoćete da dostignete u svom poslu, i ja sam krenula od ničega, ja dinara nisam uzela niti od države, niti od bilo koga, a napravila sam preozbiljan projekat. Ja sam imala cilj šta hoću, zacrtala sam to i to je to. I ja sam ka tome išla. Ja sam radila po 24 sata. Dešavalo se i po 15 dana da radim 24 sata da bi zaradila novac da ostvarim taj svoj cilj. I sad sam ga ostvarila. Da ne uzmem dinar jedan od države. Ni od koga ne od države. Znači, apsolutno. Mislim da je jako bitno da li žena, muškarac, nebitno, da najbitniji je cilj generalno kod svakog čoveka, ideja, upravo to, ideja je najbitnija u stvari. Ako je dobra ideja, posao je uspeo, ako je loša ideja, posao nije uspeo. Možete da radite i 50 sati od 24, mislim, ne vredi. Jako je bitna dobra ideja, cilj, upornost i istrajnost. Ali ideja koja nije upornošću, kao što ste vi rekli, realizovana, ona je samo maštanje. Da. Tako da, ako mi samo maštamo, mi gajimo dete u sebi, to je super. Ali ako imamo ideju za koju se borimo, što vi kažete, pa ok, sad 15 dana nema ni da se spava, ni da se odmara, jer imam ideju koju ću da realizujem, to onda daje rezultat. Ja sam godina radila po 20-24 sata, znači minimum 17 sata. Bravo, to je bukvalno. Uništila sam zdravlje, evo. Pa dobro, da, ali... Perisana sam pre par meseci, jako sam loša. To je isto upornost. Od rada.
Da. Ali opet nije mi žao, iako sam sve to Ali tako ja sam prošla, sada svesna ja toga. sam dostigla cilj. Sada Da. sam postala svesna toga da, evo, ja sam imala jednu tešku povredu u februaru na skijanju i ja ne mogu uopšte da odem u svoj studio. Ja koja sam radila, nisam htjela da kažem 24 Isto sam sata, jer to doživjela nije sad. uopšte ni zdravo, a i shvatila sam da čovjek mora da spava stvarno. Evo, kupit ćemo svi dušeke. Ja imam dušek i odmah da se pohvalim odlično. Da, htjela sam da kažem da ne mogu sad da se apropo... Da vas je povreda naterala da, da se smirite. Da, ja nisam bila u studiju 3 meseca poslednje uopšte i vi, verujte mi, sve radi. Sve funkcioniše bez mene. Isto. Stvarno, i to je isto ideja. Kako? Dobra organizacija. Ko, a ne kako. Ko, A ne kako. Ja bih samo Kako još jedno i neću više da vam ulećem u vaše. No, meni je baš drago. Sad u 44 godine, kada čujem ovakve ispovesti 20 sati rada, meni se stegne u grudima. I vrlo ću pošteno, bez ikakvog uvijanja da vam kažem, ja sada radim 6 sati dnevno. Nikad ne radim više od 6 sati dnevno. Prošlo je vreme kada sam radila pre podne na klinici, popodne na fakultetu, pa uveče pisala radove i tako dalje, i to je bio deo moje mladosti. I vi, ako ima među vama mladih koji slušate, sad upnite i sad radite. I sad radite po 15, 16, 20 sati dnevno. Da biste sa 40, 44 godine radili manje, ali efikasnije. Sad radite stvari koje vam se ne rade, za koje ne vidite smisao, da biste sa preko 40 godina radili samo stvari koje želite. I ajde da se vratimo, i sa ljudima i na način na koji želite, i da možete kad odete na pregovor sa nekim, ako vidite da preko puta sedi čovjek koji sa vama ne deli iste vrednosti, da zatvorite svoj notes i da kažete hvala vam na sastanku i da ustanete da odete. Dakle, sad dok ste mladi, malo istrpite, malo se namučite, malo manje spavajte, malo manje se provodite, da biste jednog dana mogli da radite ko, kako i sa kim. Eto, neću više. Hvala vam. Da, ja se potpuno slažem. Da kad je čovjek mlad, zapravo treba da ulaže u sebe najviše, a generalno nisam sigurna da su mladi ljudi svesni toga. Upravo to. Tako da jeste. Ja sam htjela da pitam Nevenu šta ona misli ovako iz iskustva i saradnje sa dosta žena. Kako su te žene koje, ajde da kažem, te koje vode i koje prate druge žene na projektima koje vi vodite, da li su one uspešne po vašem mišljenju, i da nam date neku poruku za kraj, pa ćemo sa ostalim panelistkinjama da pređemo. Naravno da su uspešne. Kao što smo rekli, svaka u svom domenu i nijednu ne mogu da uporedim sa drugom. Prosto svaka je dostigla uspeh u onoj oblasti koje je želela. Tako da nekako stvarno radimo sa različitim, znači sa ženama koje se bave uzgajanjem organske proizvodnje. Sad kroz Expo ženskog preduzetništva počeli smo malo, da kažem, da radimo i sa ženama koje baš imaju razvijene biznise, znači to nam stvarno nije bila toliko ciljna grupa, ali ono što mogu da kažem to je da stvarno, mislim, jako je teško dodati sad nešto konkretnije, ali nekako po meni ono što ih izdvaja to je samo što su bile, nekako su izašle iz tih nekih ustaljenih običaja. Mnogo je lakše kad ste u Beogradu, kad stvarno imate pristup, čak i ako nemate dovoljno finansijskih sredstava, znači imate mnogo veći pristup svemu. Ali kada ste u nekoj ruralnoj sredini, znači mnogo više ste izloženi okolini, svi vas znaju kako ćeš čuti, nemoj, gde ćeš, si luda. Tako da prosto nekako one su imaju mnogo više pritisaka i stvarno ja se divim tim ženama koje su rešile da prosto izađu i da pokažu da i one to mogu, da mogu jednako kao i njihovi muževi. Dešavalo se, baš su neka, da kažem, svedočenja tih žena,
kada smo krenuli da radimo u početku, baš je bilo teško, u smislu, baš su imale, da kažemo, od strane njihovih porodice i okoline, šta ćeš tu, šta će oni sad vama dispiraju mozgove, rodna ravnopravnost, sad prava žena. Međutim, kad su njihove porodice shvatile koliko je u stvari, da kažemo negde, one su naučile marketing, na primjer, pošto dosta ovih seoskih žena proizvode različite proizvode, pa koji su to neki konkurentni proizvodi, da brendiraju svoje proizvode, javni nastup, kad su u stvari oni videli da postoji neka korist ne samo za njih, nego i za njihove porodice, za celu zajednicu, nekako su i oni počeli aktivno da se uključuju u sve, u cele da kažemo sve te poduhvate, tako da one sad imaju veliku podršku svojih porodica, što je nekako posebno važno, pogotovo u malim sredinama, gde stvarno, iako mi pričamo dosta o stereotipima i baš sad konkretno, ne znam, možda ste i koliki je moj deo počeli, ako je neko od vas možda zapratio na društvenim mrežama, baš kampanja koju sprovodi Žensko udruženje Kolubarskog okruga, koje se baš bavi nasleđivanjem i koliko u stvari nasleđivanje problem i zbog ekonomskog osnaživanja žena, samostalnosti žena, nasilje i tako dalje. Ali hoću da kažem da nekako kroz te neke male inicijative i kroz nekako pokazivanja koliko je to bitno ne samo za konkretno nju, nego za celo društvo, prosto laganim koracima i te žene koje žive u nekim zaista sredinama koje su ruralne, koje su potpuno drugačije nego što mi možemo ovde da zamislimo, one uspevaju i jednako su uspešne, naravno, u svom domenu, jednako su uspešne i mi sada dosta njih i podržavamo, ne znam, kupujemo njihove proizvode za neke naše događaje, konferencije, podržavamo, promovišemo koliko god možemo. Tako da nekako mislim da stvarno je uspeh individualna stvar, ali ono stvarno što, da kažemo, je negde sve žene imaju kao karakteristiku, to je ta upornost, to je ta spremnost da kontinuirano učiš, da se kontinuirano usavršavaš, samo naravno nekad više, nekad manje, i ta neka fleksibilnost, da možeš da se prilagodiš različitim promenama okolnosti i okruženja. Pandemija je baš pokazala koliko je u stvari fleksibilnost važna i koliko je to u stvari nekako sad inovacije, nije to samo, mislim, jeste jako važno, tehnološke inovacije, ali nekako je inovacija i to, tako što su fleksibilno uspeli da se, ne znam, neki svoj biznis sa offline prebace na online i da jednako budu uspešne, dobre, tako da mislim da nekako to su neke karakteristike uspešnih žena. Uporne i fleksibilne. Hvala vam. A koja bi bila vaša poruka za kraj, Jasmina? Ovako, Pa moja poruka bi bila: budite svoji, budite jedinstveni, isplivajte iz mase, razlikujte se od drugih. Samo nemojte da dozvolite kao ja da vam doktor kaže da do kraja života nećete smeti da radite ni 20% od onog što ste radili. Eto, to je moje poruka. Hvala vam. Znači, čuvajte se. Sačuvajte zdravlje. Sačuvajte zdravlje. Pametno organizujte svoj život. Sonja, šta vi kažete? Hvala vam. Pa ja bih ovako dala je u kontekstu ove teme, inovacije i preduzetništva, ja bih svima onima koji su na početku neke svoje ideje dala jedan savet. Ja sam skoro došla do jednog zaključka posmatrajući biznise, nove biznise, šta ljudi rade, u šta ulaze. Ne pričam o nekim, da kažem, poslovnim poduhvatima od kojih nam staje dah. Pričam o običnim počecima nekoga ko hoće da se osamostali i da bude, što bi se reklo, sam svoj preduzetnik. Imam utisak da većina ljudi pokušava da u jednom biznis ambijentu radi bolje od drugih, a da vrlo malo ljudi razmišlja da započne biznis koji je potpuno drugačiji od drugih. Znači, nije poenta da vi u istom segmentu budete, da se takmičite sa drugima u istome, nego da radite nešto na drugačiji način. Ali ne samo zato da biste po svaku cenu bili drugačiji. Ne zaboravite da smo svi mi
potrošači nekih proizvoda i usluga. I kada razmišljate o tome da počnete da radite nešto drugo, krenite od svojih potreba kao potrošača ili konzumenta neke usluge. Vidite šta je to što vama nedostaje, šta je to što biste vi želeli da postoji na tržištu, a ne postoji. Krenite od toga. Nemojte da krenete od toga kako rade drugi, pa ću ja sad to da radim jače, bolje, ja ću to da radim u većem obimu, u većem kapacitetu. Pođite od toga šta ne postoji, šta je ono što nije zadovoljilo vaše potrebe. I od toga krenite. I nemojte da se plašite, jer će odmah da se stvori taj obruč oko vas. Prvo će vaši prijatelji i porodice da kažu, to ćeš da radiš? To niko ne radi. Da, baš zato ću da radim. Pa ko će to da ti kupi? Čekaj polako. Pa ko će da dođe da traži tu uslugu od tebe? To niko nikad nije ponudio. Baš zato. I tako se kreće na put inovacije. To je prva poruka koju vam dam. I druga, u sklopu ovoga, da li smo žene koje treba hvaliti, veličati i tako dalje. Ja ću autocitirati sebe, jednom sam prilikom to negde rekla. Život nije ono što vam piše u CV-u. Život je sve ono što ste prošli, uradili, niste uradili, doživeli, osetili, niste doživeli na putu dok ispisujete ono što će da uđe u vaš CV. Da se nadovežem na ovaj vaš zaključak. Dakle, vodite računa da li je važnije ono što će biti ustav. Inače, ja nisam nikad u životu napisala CV. Nikad u životu. Sve ono što ste proživjeli, to čini vaš život. A ovo što će da uđe u stavke vašeg CV-a, a pročitala sam ih, eto, nisam napisala nikada, ali sam pročitala mnogo CV-eva, to je nešto što će možda značiti nekome drugome na 5 minuta, a vama ostaje vaš život. Hvala vam, inspirativno, da. Ana, šta biste vi ovako za kraj i konferencije i ovog našeg panela poručili? Ja bih ovako slikovito rekla da je inovativnost kao partija šaha i ako želimo da dođemo do nekog cilja i da budemo pobednici, prvo moramo da započnemo tu igru i moramo biti svesni da postoji rizik da budemo poraženi u toj igri, ali isto tako možemo započeti pobedničku igru. Ako želimo da budemo kraljevi te igre, moramo imati i strategiju, vremenom znanja, a malo i sreće, složit ćete se sa mnom. Ako želimo da ostanemo na tronu, moramo biti originalni, inovativni i kao što francuski pisac Žid kaže, ako želite da otkrijete novi okean, morate imati hrabrosti da izgubite obalu iz vida. Tako bravo, svaka čast. Ja bih tako rekla. Hvala vam puno što ste prihvatile da budete učesnice panela. Ja bih završila ovu konferenciju tako što zahvalila bih se na podršci Evropskom zavodu za patente kao i Udruženju poslovnih žena za organizaciju ove konferencije, naravno svim govornicima i divnim panelistkinjama koji su, ja mislim, onako inspirativno za kraj poslale poruke svim ženama i muškarcima koji su nas danas pratili. Hvala vam.